koliko su željni, maženje. E, vi kad god hoćete možete doći u posjetu i sve ih redom izmaziti. Maziti. Da, maziti, igrat se, bilo šta, samo što ih ne možete ući i izmaziti samo jednom, morate ih proći sve, to je jedina caka. Ja ću. Ste ono bijelo u domu ili? Ne, ne. Pa nije on velik, on je kona, taj bijel. Pa, da. Aha, da, Larson, nismo, iza njega sam mislila da će otići odmah, on je kod nas već, ne znam, 5 mjeseci, valjda. Stvarno sam mislila da će odmah, odmah, odmah.